Srećna nova godina, dragi gledaoci. Ušli smo u 2020. godinu i u sklopu ovih novogodišnjih praznika imat ćemo jedan specijal, imat ćemo jednu borbu titana, jedno veselo veče, borbu dva fantastična tima koji čine bivše i sadašnje zadrugarke. Predstavit ćemo prvo bivše, da, sa moje leve strane. Njihov kapitelj je Vlada Tomović. Bivši za druga. On je sadašnji, pa i bio i sada. On je kapitelj tima koji čine Ana Korać, Marijana Smiljanić i Sanja Stanković. Devojke, ste spremne za ovo nadmetanje? Nema frke? Nema frke. Nikakve frke. Da. Dobro. Sa moje desne strane, sadašnje zadrugarke, njihov kapitelj je Janjuš. Ovo je inače bila... Najverovatnije za nekoliko dana bivši. Ovo je bila njihova ideja, Vladina i Janjuševa. A ovaj tim čine Maja Marinković, Ivana Šopić i Dragana Mitar. Devojke, ste spremne za večerašnje zezanje? Uvijek. Da, takmičit ćete se u nekoliko disciplina koje podrazumevaju same po sebi malo znanja, malo informisanosti, malo snalažljivosti, malo kombinatorike. Biće tu igre snage, igre lepote i neke atraktivne igre. Ko na kraju ovog takmičenja bude imao više pobjeda, odneće generalno pobjedu ovoj emisiji i imaće jednu specijalnu nagradu od ove emisije. Može tako. Jel' okej? Dakle... Tako da konzumira kapitena. Naprimer, da, ako se slože. Momci, šta očekujete večeras, Vlado? Što znam, ja bi se ove tri djevojke krenuo na Rusiju, a ne na ove tri što su tri mjeseca izmorene u realitiju. Misliš da su one u prednosti? Kako nismo s ovakvim kapitenom, normalno su u prednosti. Ovaj je već počeo da šika i sinoć se opijanio za novu sinoć, nosili smo ga. Janjuše, šta ti kažeš? Ja iskreno jedan čekaj da popijem u flašu rakije, da mi bude lakše. Nemoj, molim te, znači, okej. Nadam se da razumiješ koliko mi je teško. Teško, znači vidio si ovdje neke drage ljude iz prethodne. Da, veoma drage. Ali nećemo o tome. I ovdje imaš drage ljude, ovdje drage... Ovo je nova godina, večeras čekamo novu godinu, tako da... Prošla je nova godina, prošla je nova godina. Još se nije otrijeznio. Reprizu. Čekaj, prvi. Čekamo reprizu. Dobro. Momci, vi ćete tu da ih bodrite. A ušto je bilo dobro sinoć. Znaš te zaboravio? Dragan Dimitar je rođendan danas. Stvarno, Dragana, pa srećam ti. Rođendan. Samo, je to problem malo kad je rođendan 1. januara? Jeste, napiju se. Najčešće zaborave, da. Jesi ikad svajala prvog ili ostali ili spala s 31. pa kao u ponoći tebi rođu? Nisam, uglavnom sam uveča nešto kasno. Uglavnom prebacim za drugi, pošto svi... Ja sam sinoć čestitao. Jeste, da. Janjuš prvi, posle 12. Dobro, ali dobro je u ponoći i tebi rođendan i nova godina. Tako idu dva poklona, jedan novogodišnji, jedan ovaj rođendan. Kako se napismo sinoć. Cirkus, da. Dobro.